noge, ti? Koliko konj ima četiri noge? Pa ja imam dve. Koliko konj ima četiri noge? Pa četiri noge. Koliko konj ima četiri nogu? Ne kužim, četiri noge. Koliko konj ima četiri nogu? Ne kužim, pa četiri jebate, jesam ti rekao četiri. Kako četiri? A koliko bi treba imati? Može. Zašto? Može, može, hvala. Znači, buraz, ne znaš koliko konj ima četiri nogu? Četiri noge, ja i dalje tako to postojim. Kako, koliko? Ne može biti odgovor četiri. Aj, evo, javi se, trebate, gospodin, javi se. Halo? Koliko konj ima četiri nogu? Pa kad nije četiri. A? Nije. Nego? Možete mi reći, molim vas, zovem Tarika Filipovića. Razmisli malo, jebote. Zovem Tarika Filipovića, možete mi pomoći kod odgovora. Koliko konj ima četiri nogu? Dve. Ne. Koliko? Jesi spreman? Da. Cijeli život. Aaaa, kakve su to fore glupe, ono. Znaš glupe, pa konj ima četiri noge cijeli život. Aaaa, kako bi ja trebao znat? Pa koliko konj ima četiri nogu cijeli život? Jel kužiš? Ne, kužim. Jel kužiš ili ne? Kužim, ali nije mi dalje jasno, ono, kakve su to trik pitanje na meni. Aj, evo, rega i trik pitanje. Uglavnom, ljudi, prošlo je preko 190 vlogova, bližimo se na 200. Hvala svima koji ste tu, koji pratite svaki vlog, koji pratite svaki drugi. Karlo je također na moru. A ja u Karlovcu. Uglavnom, isto tako ste me pitali, što su me još pitali? Kad će majice? Da, na majicama radim. I tako da mi vi predložite možda šta bi htjeli vidjeti na 4 Hustlers shopu. Napišite mi šta želite, da li bi kupili, da li jedva čekate. Uglavnom, moj prijatelj Rega je četiri nogu cijeli život. Šta? Uglavnom, zašto danas snimamo ovako glupi vlog? Zato što sad, za sat vremena, idemo u Amazingu, trampolin park. Hell yeah. I tamo ćemo snimati video, bit ćemo tamo malo duže. Tako da taj video sutra izlazi, a sad smo htjeli nešto skombat. Da se malo ispričamo, da pričamo kako je vama, kako je nama. Baš i naši, naš. I evo, moj Renato Rega je danas naučio novu stvar. Da konj zapravo ima cijeli život četiri noge. Bravo! Wow! Niš, volim vas. Hvala kaj gledate. Samo Hustle Gang do kraja. Imamo tu godinu dana izgurat. Rega, ali možemo? Normalno da možemo. By the way, Rega također počeo snimat daily, tak da svi subscribe Rega na YouTube-u. Također svaki dan videi i svaki dan zagonetke da konj ima četiri noge. Prva! Popi to u pivu. Aj, cugni. Neću. Aj, shotgun onak, ono. Aj. Da. Uglavnom, Rega ide shotgunat pivu. Ako se sporačim, ja nisam... Ne, ovdje na balkon. Ne, proliču, tamo se... Juj, ja... Ne s nožem. Nego. Mislim, to sa ključem, jel s nečem, onak. Ne smiješ to prejaviti. Američki style, ono. Tu je cvakneš i moraš u cijelu exit do tuda. Ali moram i ovo tvoje. Ne moraš, brijem. Moram. Da ide zrak gore. Dobro, da, ali... Prvo to i onda ju... Kad budeš... ja ću doš pijen natrag. Kad budeš pio, to onda otvori. Kako će to? O, debilu! Ajde, pi! Ta lika. Pi, ajde! Ajde! Ja. Ali gledaj sam po piviću smrti. Jesi pička je. Lik sve da, si mi za špricu, gledaj kameru. Nisam ovo trebao raditi. Jebi ga. Sad ću smrti sam po piviću. Ja isto debilo. A jebo te Rega, sve si za špricu, gledaj ovo. Ne veze. Fuj, sad smrdimo po pivi, jebo. A nisam ovo trebao raditi. Nastav ovog videa, nisam ovo trebao raditi. A sad ću svojit cel po pivi, tebe. Šta će ljudi misliti, pijanica došao u trampoline? Kaj radiš to, gubi se van? Gubi se, marš van. Sad mi odi prvo očistite kuhinju. Ajde, kad zasereš, počistiš. Jesu učili to moment? Ja moram doma, žuri mi se. Fuj lik, ne mogu ja to. Ček, uši imam pivo. Frajer mi je sve razje... Znam. Frenda, nisi niš popio, jel? Ha? Nisi niš popio. Ajme, dragi, baš pa voda. I tako, ja vam radim kod Lazy-a kao čistač. Za čabe.
Liko ovo ne valja, ja ne znam kako ovo Ameri radi. On se prodira. Kaj sad pereš Levinku pivo? Daj gle pod si mi zajebo sad. Ovo pakat imam u ušim jebati. U ušima? Uha si peri, da, tu po mene, ne doma. Fuj, žuto, jebo, te rozi papir, posto žut. Da, jebi se. Fuck you. Koliko im platiš ako ti očistim cijeli stan, e? 500. Oh, kako smrdi papir. 500 subscribera. Može. Ajde, ljudi, svi subscribe. Ja čistim, daj mi mop, ja ću ti sve počistim. Kamera mi uredno miriši po pivi, ja posto pijanica. Čisti se, brate. Aj, kako ja diftam po pivi tebra moj. Fuj, sve difta jebote, moram... Logično da sve smrdi jebote. Ovo, kamera... po pivi.